Emisija Šetam i pričam uživo ispred Kulturnog centra u Jagodini. Ovo je publika koja će za nekoliko minuta, tačnije 18 časova, da uđe u salu Kulturnog centra, a razlog je modna revija učenika Prve tehničke škole. Veljko Milašinović je moj gost, direktor ove škole. Veljko, ovo je neka vrsta, proširenja, reprize onoga što je bilo za dan škole u vašim prostorima, je li tako? Tako je, mi tradicionalno svake godine organizujemo u sklopu dana škole modnu reviju, s obzirom da smo mi mašinska i tekstilna škola i pošto smo imali, da kažem, veliku posvećenost i interesovanje za dan škole, ali smo bili ograničeni sa prostorom. Nismo mogli da ugostimo, da kažem, sve ljude koje bismo hteli, pogotovo učenike osnovnih i srednjih škola. Hteli smo sada ovim da ponovimo i da to uradimo na nekom mestu gde će biti više prostora, koji će moći da primi sve koji žele da vide i da se upoznaju sa tim šta mi radimo u toku godine u okviru tekstilnog smera. Da, u okviru tekstilnog smera, dakle, to su đaci koji se školuju dalje da mogu da upišu koje... Oni mogu da upišu bilo koji fakultet iz naše škole, sem medicine. Medicinu mogu da upišu samo iz gimnazije i medicinske škole. Tako da mogu nakon ovoga da upišu bilo koji fakultet. Naši učenici se najčešće opredeljuju za mašinstvo, elektrotehniku, sa mašinskog odseka, sa tekstilnog, uglavnom za dizajn, tekstilstvo, tehnologiju i neka zanimanja koja su, da kažem, slična ovome što rade. Je li ovo prva revija ove vrste koja je organizovana u vašoj školi? Pa, mi smo organizovali to pre nekih više od možda i 10 godina, ali smo rešili da to krenemo tradicionalno, da organizujemo. Mi u zadnje 3 godine organizujemo u okviru dana škole, u našim prostorijama, a od ove godine smo rešili da to nakon dana škole organizujemo i u Kulturnom centru za širi krug ljudi koji je zainteresovan, koji voli modu i dečiji rad, inovativnost. Sad, Veljko, veliki broj poziva za ovu modnu reviju stigao je za učenike 8. razreda osnovne škole, jer to nije bez razloga. Nije, mi želimo da upoznamo učenike sa svim stvarima koje mi radimo kod nas. Mi svake godine obilazimo osnovne škole prezentujući, ali to je samo reč i deci je možda i previše apstraktno da razumeju o čemu se tu radi, šta se radi, kako to izgleda. I onda smatramo da je mnogo bolje da oni to vide lično. Konkretno ovaj tekstilni smer je uvijek bio interesantan za devojčice, gde one u okviru svog obrazovanja na časovima teorijske i praktične nastave, dizajna, one crtaju, pa onda zatim to sami dizajniraju, znači, pa onda rade kroj, šiju i na kraju sami iznesu svoje kreacije na reviji. Koja je tema bila, Veljko? Ove godine je tema Divlji zapad. Tako mi svake godine menjamo temu. Ove godine, pošto se Teksas vraća u modu, hteli smo da iskoristimo taj trend, da pokažemo šta možemo da uradimo. Bilo je, da kažem, uvek mi organizujemo malo takmičenje u okviru škole, gde se vrši izbor najboljih radova i onda, da kažem, učenici sami izglasaju šta žele da urade. To je, mi isto, da kažem, jako stavljamo akcenat na tu održivu modu i cirkularnu ekonomiju. Želimo da pokažemo koliko je to važno, s obzirom da je tekstilna industrija jedan od najvećih zagađivača. Možda čak i 10% svetskog, da kažem, zagađenja čini ona, s obzirom na te trendove brze mode i stalne promene trendova. Želimo da, sada smo iskoristili za sve ove naše stvari koje smo radili, stare komade garderobe, jer želimo da objasnimo i pokažemo da ta stara garderoba može da
se iskoristi ponovo i samim tim da joj se produži životni vek i da samim tim mi koliko možemo mi smanjimo zagađenje planete i da deci skrenemo pažnju koliko je to važno. Da produžimo vek garderobiju. Tako, pa ne samo to i da jednostavno smanjimo zagađenje jer mi jednu planetu imamo pa onda da je sačuvamo koliko možemo. Svako može da uradi. Puno razloga da se, mada ne znam da li će biti slobodnog mesta, koliko je već sada interesovanje, evo sada mi da pogledamo ovo, koliko je interesovanje ispred sale kulturnog centra, ne znam da li će biti slobodnih mesta, ali ako bude, zaista lep poziv da i ostali građani dođu i pogledaju zaista ovu interesantnu modnu reviju koju su priredili učenici prve tehničke škole. Moj gost je bio direktor, pre svega vam čestitam na postavljenju za direktora. Hvala. Želim vam uspešan mandat, ne samo jedan, možda se to produži, a ima razloga za to jer dolaziš iz vredne porodice, slučajno znam tvog roditelja koji ćeš puno, koristim priliku ovako javno da ga puno pozdraviš, a poznajemo se nešto više od pola veka. Tako. Veljko, hvala ti lepo i želim uspešnu ovu reviju u sali Kulturnog centra u Jagodini. Hvala puno.